Znate li za fiksize, malena stvorenja, kad ih uveličamo, mišljenje se menja. Mikroskopski sitni su, jako sumnjivo, Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Porodica Fiksiz. Poluga. I ovde je sve u redu. Volao bih da se nešto pokvari za promenu. Prošlo je već nedelju dana, a ništa se nije pokvarilo. Prestani da brineš. Sve se pokvari kad tad. A ništa se izgleda ne kvari u ovoj kući. To je zato što se tako dobro brinemo o njoj. Ne, Masija, dosadno je kada nema pravog posla. Treba da se preselimo. Kada Fiksizi završe školu, oni treba da izaberu mesto na kome žele da rade. Neki će raditi u fabrikama, neki na brodovima, neki u pozorištima, a neki čak i u bolnicama. Fiksizi su potrebni svuda. Ali porodice Fiksiza koje imaju decu vole da izaberu mesta koja su mirnija. Obično se nasele u kuće kod ljudi. Tu nije previše bučno kao u fabrici, ali i dalje ima dosta posla. Oni treba da proveravaju aparate kao što su kompjuteri, usisivači, telefoni, pegle i mašine za veš. I Fiksizi se uvek trude, oni jednostavno vole da rade. I kada u kući nije ništa pokvareno, porodice Fiksiza se sele na drugo mesto, gde ima više posla za njih. Nolice, da li si čuo ovo? Ja neću nikuda da se selim. Ali misli na decu, dragi. Njihova škola i prijatelji su ovde. Da li ti se sviđa ovaj njihov prijatelj? Dečak se igra sa decom Fiksiza. Ti znaš isto kao ja da to nije u redu. Dobro onda. Ako se do večeras ništa ne pokvari, to je to. Selimo se. Ne mogu. Tom Tomas dolazi kući preko sutra, a mi ćemo do tada da odemo. Smiri se, Noliče. I ja ga više nikada neću videti. Noliče, imam ideju. Šta? Kakvu ideju? Ako se nešto kojim slučajem pokvari do kraja dana, mi se onda nećemo seliti. Ali šta ako se ništa ne pokvari? Smiri se, mi ćemo se za to pobrinuti. Simka, ti si genije. Ali kako ćemo se mi pobrinuti? Upotrebit ćemo polugu. Poluga je moćna i jednostavna. Ona je gvozdena šipka oštra ili tupla na krajevima. Može biti veoma korisna za razbijanje betona i leda, a može se koristiti kao poluga za čupanje korena drveta ili pomeranje stene. Ako na jednoj strani šipke postoji račvasti kraj, onda je ona dobra i za vađenje eksera. Da, ponekad su najjednostavniji alati najmoćniji od svih. Da li mi imamo taj alat? Mi imamo pakomat, a u njemu ima sve. Da! Na aparatima ovim naš rad ne prestaje. Potrebni smo vrlo da popravljamo sve. Od jutra pa do mraka svakoga dana. Kad je slučaj hitan, sve je u našim rukama. 1, 2, 3, sjajno, ulazimo mi sjajno, dok ne proradi sjajno, popravljamo svi. 1, 2, 3, sjajno, mi se trudimo sjajno, ceo dan i noć sjajno, da popravljamo. Sada daj meni da probam, hajde! Nolice! Šta to radiš? Radim isto što i ti. Nije istina, sad sam zbunjen. Kao prvo, sve što pokvarimo treba da izgleda kao da se samo pokvarilo. A, razumem. I kao drugo, treba da ga pokvariš tako da posle može da se popravi. Da li je neko rekao da nešto treba da se popravi? Ha, ili mi se učinilo? Papuse, upravo smo saznali da se televizor pokvario. Da li ste sigurni? Da, i jedno dugme na tastaturi je zaglavljeno. Stvarno? Stvarno, a ni sat ne radi. Oho! Masija, naš život se vraća na staro. Da li ćemo ih popraviti? Da, šta drugo? Mi smo Fiksizi. Mi živimo zbog rada, za nas je zabavan i zato radit ćemo mi bez prestanka.
srce. 1, 2, 3, sjajno, ulazimo mi sjajno, dok ne proradi sjajno, popravljamo svi. 1, 2, 3, sjajno, mi se trudimo sjajno, ceo dan i noć sjajno, da popravljamo Sjajno! Ovo je bilo mnogo posla. Pomislio bi da je neko namerno pravio kvarove. Pa nismo mi, samo se pokvarilo. Da, u ovom stanu ima još mnogo posla. Ne treba da se selimo. Meni se ovde dopada. I meni. Ostanimo. Vidite, ne moramo nikud da idemo. Ako ih upoznaš ti, da tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti,